Ćao svima, vi gledate ili slušate najnoviju epizodu podcasta Tampon Zona. Ovom epizodom danas započinjemo jedan serijal u okviru kog ćemo se baviti jednim od gorućih problema u našoj zemlji, kako je akušersko nasilje. Dakle, u narodne 4 epizode pokušat ćemo da sagledamo ovaj problem iz različitih perspektiva, ali i da ponudimo neka moguća rešenja. Serijal je nastao u saradnji sa UN Women, a počinjemo ga razgovorom sa Ljiljanom Pantović. Ona je antropološkinja i pokušat će da sagleda problem i da nam da njegove uzroke iz njenog stručnog ugla. Dakle, kao što sam najavila, moja sagovornica danas je Ljiljana Pantović, doktorka antropologije i naučna saradnica na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju. Ljiljana, dobrodošla. Bolje te našla, hvala na pozivu. Baš mi je drago što si danas ovdje, što ćemo iz ugla tvog pričati o ovom problemu i probati da nekako definišemo njegove korene i ponudimo neka moguća rešenja. Ali ajde da te za početak prvo upoznamo malo. Ti si antropološkinja. Malo pre kad smo se sreli smo pričale o tome kako antropologiju upisuju svi koji ne upadnu na filozofskom, na neki drugi smer. A zapravo je jako zanimljiva nauka i nudi neka važna saznanja. Ti se baviš, u svojim istraživanjem se bavila medicinskom antropologijom, što mi je baš bilo zanimljivo. I možda za početak da nam približiš čime se zapravo bavi medicinska antropologija, šta se podrazumeva i zašto je tebi ona bila baš zanimljiva da se baviš istraživanjem u tom polju? Da, hvala puno. Samo moram da prokomentarišem sad kad si to rekla, baš što jesmo pričali. Ja se sećam te 2007. kad sam ja upisivala antropologiju, nas su primali 55 na budžet, nas 54 se prijavilo. Tako da ono kad otprilike dolazimo da se prijavimo za prijemni ispit i kao da, ok, svi smo upali. Mislim, stvarno, mislim da se to variralo od godine do godine, ali imamo zaista jako nisku stopu upisanosti na skoro svim društvenim naukama i to jeste nešto što je dosta alarmantno, jer upravo to govori o nećemo imati dovoljno ljudi koji se bave kritičkim promišljanjem društva u kojem živimo. I negde to zapravo ono što me navelo da upišem antropologiju, ali i što me navelo da razmišljam o medicini, jer medicina, koliko god prvo nije egzaktna nauka. Tu su svi moji sagovornici i sagovornice lekari govorili da u medicini nikad 2 i 2 nije 4. Ali medicina se ne dešava u vakumu. Znači, izuzetno je bitno kritički promišljati društvo u kojem živimo i u tom smislu način na koji mi razumemo bolest, na koji mi razumemo zdravlje. To nazivamo tom kritičkom medicinskom antropologijom. Znači, kritičko promišljanje toga koji su sve to društveno, istorijski, politički, ekonomski, socijalni faktori koji oblikuju naše poimanje šta je bolest, šta je zdravlje, kako izgleda blagostanje, well-being čoveka, zajednice, koliko je to nije jednosmerno, koliko god nama sada delovalo da nazovimo ga zapadno biomedicinski model je dominantan svuda u svetu, prosto nije jedini. To jeste jedna vrsta etnomedicine. Znači svako društvo ima svoje neko promišljanje medicine, kako se ono razvije i to se naravno menja kroz različite društvene istorijske kontekste. Nije naše razumevanje toga šta znači biti zdrav, šta znači biti bolestan, isto kao pre 50 godina. I eto, to je otprilike, da kažemo, neka ukratko razmišljanje o medicinskoj antropologiji. Znači, različiti faktori koji utiču na zdravlje i blagostanje, promišljanje društva. I to je jedna od poddisciplina antropologije, ali upravo najbrže rastuća poddisciplina sada. I mislim da nas je i ovaj COVID i pandemija još više pogurala da ljudi koji se nisu prethodno bavili zdravljem su počeli da promišljaju. Ali zato što postoji potreba za takvim promišljanjem i za takvim sagledavanjem. Jedna od tema važnih koje si posvetila nekoliko svojih istraživačkih radova je, dakle, reproduktivno zdravlje žene.
Zašto si se odlučila da se baš baviš sad tom temom? Šta te je onako trigerovalo i poguralo? Pa da, zapravo svoj doktorat, ja sam doktorirala na Univerzitetu u Pittsburghu u Americi. Pre toga sam završila ženske studije, to je rodne studije na Centralno Evropskom univerzitetu i negde sam u suštini htjela da spojim ta dva interesovanja. Mene su uvijek zanimale institucije. I kako mi kao pojedinci prolazimo kroz institucije i kako te institucije oblikuju nas. To je negde bila tema mog master rada i onda sam negde počela da promišljam tu neku istoriju zdravstva, kako se upravo ovo što sam pričala, kako su se stvari menjale. Pa sam se za master rad, na primjer, bavila likom i delom Milena Ivanovića Batuta, koji je između ostalog, ne samo što je bio začetnik javnog zdravlja kod nas i zdravstvenog sistema, to jest medicinskog fakulteta i zapravo pojmanje medicine, također i promišljao tim nekim, što bismo mi sad iz ove perspektive analizirali kao rodnim aspektima. Eto, to nisam imala pojma. Da. Batut. Da. O ženskom pitanju ima cijel jedan neobjavljenu monografiju koja je dosta u liniji onoga što je tada bio, pošto ako se razumemo, to je period kada i možemo da pratimo feministički pokret u Evropi. Ne ravlja se feministički pokret kod nas. I sad kako on to razume? Ja gledam kroz tu arhivu, nisam istoričar i prvi put se susrećem sa arhivom za svoj master i vidim slike Mileve Marić-Einstein, Marie Curie, što je ovaj čovjek skuplja ove slike, nije mi bilo jasno. I posle čitam taj manuskript o ženskom pitanju, što je vrlo in line, u skladu sa mnogim eugeničarima, kao što je bio i Batut, o promišljenju toga kako mi sad da razumemo ove žene. I citat iz te monografije. Pa ako pogledate fizičke karakteristike ovih žena, vidite da su dosta maskuline, što zapravo objašnjava zašto su one toliko relativno inteligentne. Mislim, to zapravo govori o tom promišljenju različitih, otkud sad to da se žene bave naukom i to vrlo uspešno, pa mora da su donekle muškarci. Što zapravo govori kako je medicina uvržena u promišljenja tog perioda. Mislim, imamo periode pre toga kada je predstava toga da je žensko telo zapravo ogledalo, internetno ogledalo muškog tela. I takva neka dinamika. Ili da je žensko telo pasivno dok je muško telo aktivno. To se i dalje učitava u nekim udžbenicima. Mislim, provlači, ne znam, da. Za obučavanje zdravstvenih radnika u Americi, to je davno rađeno istraživanje još 80-ih, da se govori o aktivnoj spermi i pasivnim jajnicima. I to je učitavanje tih društvenih, rodnih uloga unutar poimanja našeg tela, telesnosti i samim tim način na koji mi doživljavamo zdravstvo i lečenje. Eto. Da, meni je... Nisam ti odgovorila na pitanje. Nema. otvorila si drugo. A to je to poimanje tela ženskog zapravo koje prolazimo iz veka u veka, nekako ostaje kao neki izvor mističnosti kome se pridodaju neke moći, ali sve se to dešava uvek neko ima kontrolu nad njim, znaš, daju mu se neke različite atributi i svojstva, ali ono što je važno da ostane jeste nekako da ono uvek bude pod tu nekom društvenom kontrolom. Da. I različite načine koje se ta kontrola čita. Znači, sad si rekao, to je mistično religijsko. Znači, do jednog perioda u istoriji mi možemo pratiti dominantan taj religijski diskurs u društvu. I onda negde sa 19. vekom zapravo vidimo taj primat te modernizacije, te industrializacije, poimanje zapravo medicine onako kako je vidimo sada, kad kažemo taj biomedicinski model i iščitavanje upravo, to jest iščitavanje te kontrole i kroz te perspektivu. Znači da žensko telo treba da se kontroliše, da se patologizuje, da se stigmatizuje na taj način. Kada tako kažeš, kao žensko telo je stigmatizovano, uvijek razmišljam o menstruaciji kao nečemu što je... I dalje neki tabu. Da, kao u srednjoj školi, ako se sjećaš, ne znam za tebe, ali uvijek je bilo kao, slušaj, ako možeš onako krišom da mi daš uložak, da. Zato što to je nešto o čemu se ne priča, zato što žensko telo po svojoj prirodi
izlučuje različite tečnosti, ono, i nije, ne možeš ga kontrolisati na tako lag način, a ideja jeste da se kontroliše. Tu postoje različite neke razmišljenja o tome šta je, prosto u binarnom nekom razmišljenju, šta je prljavo, šta je čisto. I ako se nešto, niti je jedno, niti je drugo, samim tim je opasno. Ja volim taj primjer, ako tanjer čist i patika je čista, ali ja kad stavim patiku na tanjer, više nam ni jedno ni drugo simbolički nije čisto. I nema veze što u svojim odvojenim kategorijama su čisti, da, ono, da. Sve stvari koje su negde liminalne postaju stvar, bivaju iščitane kao simbolički opasne po društvu. Stoga su uvijek trudnice, oko njih su se dešavale ti neki rituali, tabuji, zaštite, zato što se nalaze u liminalnoj fazi. Niti si majka, ali si više ni samo žena. Znači, prosto se neke stvari, tu možemo da učitavamo različite kulturološke rituale. Da, to sam zapravo rituale, i htjela sledeće te pitam, a to je taj porođaj, to je taj moment porođaja. Kako se on sagledavao kroz istoriju i kada ga pogledamo to kroz perspektivu zdravlja, on jeste nekako posebno ranjiva kategorija u odnosu na neke druge medicinske i intervencije i druge neke zahteve, zahvate. Kako je, zašto je porođaj toliko, šta je tu toliko sa njim, pa nije skandalozno, ali stvarno već ne mogu da verujem da kao toliko godina je prošlo, a i dalje imamo neku zapetljene tu i neke tabuje i neka verovanja i ne znam nija šta sve. Zar nije sjajan primjer toga da kažemo da je medicina nije u vakumu i da ono sve što se dešava je zapravo totalno ispleteno sa našim poimanjem društva i društvenim vrednostima koje oblikuju nas. Samim tim, kada razmišljam o tome kako se porođaj tretira, od jednog stigmatizovanog čina koji se dešavao, to ono kad čujete, ono, bake su se porađale u polju. U njivi, ja ti. Da, kao nešto, opet nešto što je prljavo, nešto, nešto čemu čak nije ni mesto u kući, nego negde izvan kuće, do nečega što je isključivo kao u reonu žena i gde je... se odvija različite vrste, ono, samo što si rekao, kao misterije i prosto kao distance, do tog prelaska zapravo na naše poimanje tela kao objekta medicine, muškog i ženskog tela, ali konkretno govorimo o ženskom telu, kao nečega što opet treba to jest treba izlečiti. Jedan put porođaj prestaje da bude to nešto što se dešava sastavim izvan. Kada sastavni deo toga što se dešava u javnoj sferi, to jest u bolnicama, koje svakako, sad to je jedno kulturološko čitanje. Apsolutno medicina je dovela do poboljšanje i dugoročnosti naših života. I to je sve naravno vezano sa napredcima tehnologije, sa našim napredovanjem kao društvo. Mi sa svakako definitivno duže živimo nego što su živjeli naši Više zdravorođene dece. Tako je, stopa mortaliteta je zaista, ako govorimo o nekim civilizacijskim napredcima u Jugoslaviji, je dosta značajan. Znači, osnivanjem bolnica, edukacijom i edukovanjem zdravstvenih radnika, edukacijom žena, odlascima u bolnicu, mi zaista imamo mnogo... mnogo nižu stopu smrtnosti, to jest žena na porođaju nego što je bilo pre. Carski rez svakako jeste jedan zahvat koji spašava živote. Ultrazvuk isto apsolutno je jedan aparat koji spašava živote, ali nije u vakumu, to je poenta. Znači, jeste tehnološki napredak, ali tehnologija se ne dešava u vakumu. Način na koji mi čitamo ultrazvučni nalaz je vrlo vezana za vrednosti, moralne vrednosti, etičke vrednosti društvu u kojem živimo. Mi živimo trenutno u jednom industrializovanom, digitalizovanom, kapitalističkom patrijarhalnom društvu. I sve te stvari zajedno... heteronormativno patrijarhalnom društvu. Hajde da ga dupotno... To se oslikava na porođaj. I prosto ti širi društveni konteksti su uvijek oslikavali na porođaj. I sad možda sad ti odgovorim otkud ja u porođajima.
Mene su uvijek interesovali institucije, to sam rekla. I zapravo sam htjela se baviti jednom sasvim drugom temom, koja je prosto nestala, zato što je ta institucija koja, sa kojom sam ja htjela da, u kojoj sam ja htjela da radim svoje doktorsko istraživanje, prestala da funkcioniše. I onda negde u tom istom periodu, kako je ono, život nije samo profesional, nego i privatan, moja snajka je bila trudna. Mm-hmm. A mene su uvijek interesovali kao antropološkinju veze, neformalni odnosi, kako se neke stvari promišljaju u društvu, koje su uloge tih personalnih u javni. I ona mi priča da treba da se porodi i da ide privatno kod njenog izabranog ginekologa, da bi bila sigurna da će onda i bude veza u porodilištu. I to mi je stvarno palo... Da. I to mi je palo na pamet, čekajte kako. Veza je neformalna veza, je nešto kako smo učili na fakultetima i kako smo se svakako promišljali, jeste nešto, je mehanizam, strategija dobijanja nečega što ti nije formalno dostupno, što nije dostupno formalnim kanalima. Koliko znam, kao to u tom momentu mi stalo kao čekaj. Ono. Pravo na zdravstvenu negu je ustavno zagarantovano pravo za sve trudnice i porodilje do godinu dana nakon porođaja. Znači, čak i ako nisi prethodno bila zdravstveno osigurana, ti dobiješ sigurno, da, kao to je trudnica. Tekovina još iz jugoslovenskog perioda. Kako sada, to se ne poklapa sa tom idejom toga šta je veza. Znači, veza bi trebalo da bude nešto što nije formalno dostupno i makar lako dostupno. S jedne strane, sa druge strane veze su često neformalne. Znači ja znam nekoga ko zna nekoga, moj rođak, prijatelj radi, ne znam, u porodilištu. Imala sam jednu sagovornicu koja rekla pa ovaj harmonikaš moj je njegova žena je babica u porodilištu. I preko harmonikaša, harmonikaš je veza za porodilište. Da. To je sve se negde istraživalo i ranije. I verujem da ćemo o tome malo detaljnije pričati kasnije, ali prosto uvijek je ta neka ideja tih veza i neformalnih kontakta deo te neke koruptivne prošlosti socijalizma, kada se nešto nije moglo. I naravno, ono, kao što sam rekla, sve je zapravo uveženo sa načinom na koji društvo funkcioniše sada. Kao kada dođe taj kapitalizam, kada krene to tržište i kod nas, kada se mi konačno otrgnemo od naših postsocijalističkih korena, e tada više neće biti potrebe za vezama. I to su neka dominantna razmišljenja bila u nauci. I sad kao, čekaj, ti plaćaš privatno ginekologa, to je jedna vrlo tržišna usluga, da bi ti bio veza u porodilištu. Te dve stvari mi nikako nisu se... Zapravo sam ušla u porodilište sa tom nekom širom pričom kao nerazumevanja jedan odnos koji se je dosta često proučavan u tom nekom kontekstu neformalnog, vrlo formalizovan i biva neformalizovan. To je iz formalnog prelazi u neformalnu u jednom drugom. Iz jedne institucije u drugu. I eto, otud ja u porodilištima. Ali eto, I to otvorilo mnogo pitanja. Spomenula si taj neki istorijski tok i ono što mene zanima je, znači sad imamo u poslednjih, pa nije ni samo godinu dana, recimo 2-3 godine da su se žene ohrabrile da progovaraju nasilju i zlostavljanju koje su pretrpale na porođajima, na ginekološkim pregledima u regionu čitavom, dakle ne samo u Srbiji, u Hrvatskoj je bila inicijativa Prekinemo šutnju, čini mi se nedavno pre par meseci kod nas se isto su se desila neka velika progovaranja. I sad mene zanima da li je to taj dehumanizujući odnos prema pacijentkinji, da li on bio uvek tu prisutan, pa su se sad žene malo ohrabrile da progovore o tome, ili da li, ili je bio nekad, ili su sad neke stvari dovele do kulminacije te koncentracije nasilja. Kako je bilo pre, jednostavno? Da li su žene samo ćutale, ili kako se tebi čini sad tokom istraživanja koje si radila? Mm-hmm. Ja, da. Hajde ovako, možda to sad si upravo spomenula šta je nehumano, humani. Postoji, da se vratim na što sam rekla, znači kako moralne vrednosti, vrednosti društva se učitavaju i u sam porođaj, mi zapravo možemo govoriti o nečemu što se naziva tehnokratskim modelom rađanja. To je Robbie Davis Floyd još davnih dana i dosta drugih
I pa to bi mogao da nam objasni da, šta on predstavlja zapravo. Ba, to je termin kojim u suštini pokušava da se pod jednim kičman terminom da se razume upravo sve ove različiti faktori koji utiču na naše poimanje porođaja sada unutar biomedicinskog konteksta. Zašto tehnokratski model rađa? Zato što tu je ta dihotomija lekar kao aktivni, to jest medicinski radnik i radnica kao aktivni subjekti, a trudnica i porodilja kao pasivni objekat rađanja. I to, joj, ne znam da li možete da ubacite link negde, ali ima sjajan... Ubacit ćemo, možemo, naravno, da. Monty Pythonovci imaju sjajan klip iz The Meaning of Life, značenje života filma. Ima scena, svima je poznata, naravno, ona pesma, ona kao o rađanju i svaka, ono, Every Sperm is Sacred, ali klip posle toga o porođaju je zaista... po mom mišljenju jedna briljantna ilustracija i volim da je koristila sam je sa svojim studentima da prikaže šta su sve aspekti tehnokratskog modela rađanja. Znači, scena počinje tako što ženu uguravaju i samo vidite s njima kako lupaju vrata od ulaska u salu, gde ona leži i diše i dolaze svi lekari, nešto igraju karti, igraju kao, aha, treba da krenemo na ovu operaciju, dolaze tamo. Kao, nešto nam je prazna ova prostorija, ajde donesite sve aparate. I sad, otprilike kao što je u ovom studiju, dolaze svetla, dolazi, ne znam, jedan aparat koji govori pip, sve stavljaju tamo i kao, super, sad je puno, puno bolje. Nešto nam fali, pacijentkinja. Ali to je ta ilustracija, ono, kao prosto toliko smo, kad kažemo tehnokratski, zaista koliko god, na primjer, ultrazvuk zaista jeste, kao što sam rekla, ukazuje, možemo da preveniramo neke neželjene rizike u trudnoći, možemo neke trudnoće koje prosto, verovatno, možda i ne bi ne bi imale dobar ishod, možemo da možemo da spašavamo živote na taj način, ali sa druge strane takođe može da dovede dovodi do otuđenja, do toga da se previše oslanjamo na tehnologiju, a možda negde... do neke vrste sad rutinizacije. Jeste. Jer su to sve neke stvari koje se non-stop. I pacijentkinje bude to kao, ok, sve sad imamo, a gde je pacijentkinja? Ajde dovedite, kao što si se izgubila tamo. I ona pita njih, kao, doktore, šta ja treba da radim? Ništa, draga, nisi kvalifikovana. Je sjajno, zato što to je to. Sa prelaskom na tehnokratski model rađanja zaista postajemo zavisni od tog nekog autoriteta. Da ti nisi kvalifikovana da govoriš o svom telu. Sve osjećanja, to sobstveno razumevanje svoje telesnosti, svog porođaja, koliko teče tvoj porođaj, biva nekako zanemareno, zato što to nije nešto što je učeno u knjigama. A u knjigama se često, pošto opet govorimo o tome kako se slikava društvo, znači govorimo o nekom, ajde da kažemo, fordističkom, kapitalističkom modelu, i često se čuje taj osjećaj, imala sam osjećaj kao da sam na pokretnoj traci. Ali zaista je tako i koncipirano da porodilišta nam više liče kao na fabrike nego što bi trebalo da budu mesta rađanja. I ideja jeste vrlo fabričkog modela. Znači idete kroz jedan punkt, drugi punkt. Pošto sam tako štreberka, gledala klipove, ima kao vodič kroz porodilište i bukvalno hvatala beleške. Ova prostorija, to će da ti se desi tu, pa prelaziš, ne znam, klistir ovde, pa ideš u ovaj hodnik, tu će to da ti se desi, pa ćeš da dođeš ovde, tu će da vrište, još neke žene ste zajedno u prostoriji, budi spremna na to. I onako, ja sam se tu morala, bukvalno sam hvatala beleške i kao pripremila se. I ono što sam ti malo pre rekla, stvarno stičem neki kao militarni odnos prema svemu tome, znaš, bukvalno ispakovala sam ono mrežaste uloške, šta se sve nosi, kao da polazim u rat, bukvalno je tako bilo, kao spremna, sad zbog svih ovih priča se stvarno spremiš na najgore i kao i uplašiš se malo, zato ja nekad imam, baš promišljam koliko i do koje meri treba da se priča o tim iskustvima, jer se nekad plašim da ću zastrašim žene da uopšte odu da se porode, a s druge strane treba da znaju šta se sve dešava. Jako mi je zanimljivo što si ti u okviru svog istraživanja provela dosta vremena, ti si provela vremena i intervjuisala i pacijentkinje, ali i sa medicinskim osobljem. Kako ti je bilo da budeš sa te strane priče, dakle da budeš među njima, da vidiš kako oni sve to sagledavaju?
da li možda kad provedeš to neko vreme sa njima nađeš neku vrstu razumevanja za sve ovo što se dešava, ili da li si locirala sad te obrasce njihovog ponašanja, mm-hmm, kako, mm-hmm, zašto, kako ti je bilo? Pa da, ali eto, to je taj deo. Znači, ti si... Koji je najteži predmet na medicini? Ne znam, anatomija. Tako je, to da. Znam, da. Ali evo, šta te uči anatomija? Anatomija nas uči da tretiramo telo kao objekt. Mm-hmm. I to je najbitniji predmet na medicini. Znači, ti da naučiš kako da prepoznaješ određene delove, da vidiš telo kao objekat odvojen od subjekta. Mm. Iako postoje predmeti kojima se govori o lekarima u zajednici, o značaju razgovora, o neophodnosti da prosto neke stvari se ne samo informišu, nego i objasne pacijentima. Mi dosta imamo situacije da se nešto nama kaže, ali nam se zapravo ne objasni, to jest kažu nam se procedure i intervencije koje će biti urađene nad nama, nekad se i ne kažu. Ne kažu, da. Ali jako, jako retko se objašnjavaju šta one zapravo podrazumevaju, koje su benefiti, koji su rizici iste, i nije nam dozvoljeno da odlučujemo od njima. Ali oni su učeni tako. Mm. Spomenula sam tu razliku, kao kada govorimo o udžbenicima, o aktivnoj spermiji, o pasivnim jajnicima. I to sve zapravo se opet učitava i iščitava u toj porođajnoj sali, sa jedne strane. Ja sam provela 4 meseca u jednom velikom porodilištu izvan Beograda, ali sam, da bi razumela ono što sam rekao, kao kako jedan koncept prelazi u sasvim drugačije razumevanje, shvatila sam da je neophodno bilo proširiti pogled i gledati i na period trudnoće, na sam čin rađanja u porodilištu i na period posle. I tako, znači, dobiti tu neku širu sliku toga kako izgleda ne samo porodilište i tih to, 2 dana, 3 dana, 4, 14 kako u kom kontekstu dana u porodilištu, nego taj celokupan period koji traje realno od 9 punih meseci pre toga do dolaska tamo. I tu sam negde razumela tu fragmentiranost našeg zdravstvenog sistema, i koja je dosta taj... jedna odlika našeg načina na koji se pruža zdravstvo. Znači, nas ne leče lekari, nas leče institucije. I tu kad sam sama bila trudna, sam shvatila da pogledaš uput koji dobiješ. Ti dobiješ uput ne kod nekog određenog lekara, nego uput za određenu ordinaciju. Konkretno mislim da kad sam bila trudna, dobila sam uput za ultrazvuk u kabinetu 3. Ja ne znam ko sedi u kabinetu 3. Niti je bitno. Znači, u tom momentu ja sam bezlična, ali bezličan je i ovaj lekar i ova babica sa druge strane. I taj neki sistem gde smo svi depersonalizovani dovodi do... To jest, kao pretpostavka je bila da smo onda svi kolektivno odgovorni. Ali zapravo i moje istraživanje i druge istraživanja pokazuju da sa tim bezličim dolazi do kolektivne neodgovornosti. Mm-hmm. I negde tog otuđenja. Ja sam tek toga bila svesna kada sam sama sedela zajedno sa stažistima na tom... ja sam ga zvala kulio smatračnici, ja možemo da pričamo o tome, ali taj glavni put u tom porodilištu, prosto porodilište u tom nekom polukružnom obliku u kojem se nalazi 5 bokseva gde se porađaju žene, i taj glavni sto, to jest taj kao pult, sa kojeg zapravo ti, kažemo smatračnice, i ti imaš pregled 5 porođaja u isto vreme. I sad stvarno ja se jesam trudila da razgovaram. I su se dešavali 5 u isto vreme. Tako je, da. U proseku u tom porodilištu je bilo, znači ovo je bio pre korone, 20 do 25 porođaja na dan. I uhvatila sam sebe da zaista, kao metoda koja te uči kada radite posmatranje s učestvovanjem, sad ovo uopšte nije antropološka diskusija, da mi se pričamo antropološku metodu, mislim, ali svakako jedna od stvari koje te uče je da prvo brojiš. Kada uđete u neku prostoriju, kao uradite, prebrojite, mapiraš, ja sam crtala sve te prostorije. Jedna sam shvatila na momentu da sam ja prisustvovala preko 100 porođaja, ali ja nisam razgovarala sa 100 žena. Znači, ja saista određeni porođaji koji su se dešavali u tom porodilištu su za mene... I za mene su te žene postale tela. I to je onako za mene bio jedan zaista osvešćujući moment kao društvene naučnice. I onda shvatim da to je neki način i mehanizam odbrane samih lekara.
A sa druge strane, to je upravo deo ovog što sam pričala. Percepcije naših bolnica kao fabrika, taj fabrički model, gde zapravo žena je u isto vreme i radnica, ali i objekt koji treba da dovede do tog konačnog proizvoda. Ako ćemo zaista govoriti o bebi. A gde je lekar ili mašinovođa ili supervizor radova. Čak i to vam govori o jeziku koji koristimo. Ko vam vodi trudnoću? Da, to mi je baš zanimljivo. Ko vodi? Znači, tu je ta liderska uloga stavljena na lekara, a tako ne je na samu osobu koja kao treba da se porodi. I jezik koliko utiče na naše razumevanje toga kako će izgledati porođenje toga. Znači, i to su stvari koje se vide u porođenju. Imamo naravno, čak i u jeziku koji se govori, postoji pasivni i aktivni deo porođaja. Pasivni deo porođaja je dok se još otvarate i tada ležite na mekim krevetima i onda za aktivni deo porođaja morate da se došetate do tvrdog stola gde se porađate. Taj zapravo sam čin rađanja traje relativno kratko. Ali ceo taj period takozvanog pasivnog dela možda traje dugo. I znam da često ja kad sam čitala neka iskustva, istraživala i pričala sa drugaricama ili ženama oko sebe, toga sam se možda najviše plašila pre svog porođaja, recimo taj hodnik gde ostaneš sama. Znaš, stalno ima taj izraz, ostavili su me samu x sati. Da, sad tu neka žena je bila 12 sati da nije imala kontakta ni s jednim lekarom, nije znala šta se dešava, kako, ali sam primetila baš taj obraz da se to ponavlja često u iskustvima žena. I taj strah da ostaneš sami, to mi je, rekla sam, znači posmatrala sam, znači ne samo vreme u porodilištu, provela sam takođe 4 meseca u različitim školicama za trudnice. To je bilo dosta zanimljivo iskustvo. Ja sam tada bila jedina netrudna. Da je bilo slika mene sa, imaju tu kao školica sliku. I jedna žena je baš prokomentarisa, kaže, moja mama je videla ovu sliku i pitala, šta ovaj fali? Što nema stomak? Kaže, pa ona je antropološkinja, ona posmatra ovdje. A nju je stvarno dosadno u životu. Je bio komentar njene majke. Ali onda prosto u tom periodu je bilo jedno predavanje gde su upravo žene izrazile to kao, ali ja sam čula da ću ostati sama. I komentar lekara, ginekologa koji je držao to predavanje, kao da, ali vi niste nikad same. Kao, vidite ovaj CTG aparat koji je prikačen na vam i pokazuje sliku, kao da. E, on je povezan sa centralnim računarem i mi vas konstantno nadgledamo nad tim računarem. Ja ti ne mogu i opisati taj moment olakšanja koji se čuo u prostoriji. Znači, 30 trudnih žene kaže, dobro, ok, nadgledaju nas. Ali evo, to je primjer tog tehnokratskog modela, gde preko mašine, ta mašina biva taj neki medijator između lekara i trudnice i taj prostor koji nas održava u konstantnom stanju nadzora, disciplinovanja. Ok, znači posmatraju me. I onda imate i te momente kao, što ste se otkačili od mašine? Vratite se nazad da možemo da vas pratimo. I naravno, CTG mašine su korisne alatke, ali često bivaju, to jest često im se uzima ta druga, trebalo bi da bude, jel te, postaje im primarna uloga da budu aparati nadzora umjesto nadzora ponašanja žena, da, a ne nadzora zdravstvenog stanja. I to jeste jedan problem, što opet se objašnjava nedostatkom kadrova. Kako vi imate 3 zaposlenih, a imate 25 porođaja na dan, znači imate 5 aktivnih porođaja i 6 žena iza vas u tim takozvanim mekim krevetima. Ne možete imati oči na sve strane. I ja sam to razumela. Nekad sam ja sama uhvatila sebe kao, ok, pogledam taj glavni kompjuter. Aha, ok. A šta to radi? To se kosi sa idejom, preporukama da bi zapravo ti u tom neaktivnom periodu porođaja trebao što više da se krećeš, a ti si vezan za krevet. Da bi mogao da budeš pod nadzorom. Da, meni je nevjerojatno da u svetu stvarno postoje neke prakse koje su dokazano kao olakšavaju porođaj. Mislim, krenuši od, ne znam, menjanja položaja u kom ćeš da se porodiš, ne znam, davanja nekih tu aksesuara, nekakih kikiriki lopta, pilates lopta, mislim, baš ima svačega. Onda šetnja obično koliko može da znači ženama, a ovde si
Svrsta si na to luksus. Kao da je jedno iskustvo svim, kao da svi na isti način potpuno si ukalupljen. Razumem što se kaže fabrički model, da, zato što je tako, to je to, on kao, okay, svi treba da zapravo prođemo kroz isti sistem. I ti si bezlična i ti lekari su bezlični, onda mi imamo jedan protokol koji mora da se ispoštuje. I to donekle ubrzava proces, je li tako? Druga stvar koju smo pričali je ona žurba kod lekara koja je non stop prisutna. Jesi ti to doživala tamo na licu da, mesta? Da, kad da, si... apsolutno. I tih momenta kada zaista koliko znači nekada se uspori, dinamika se dosta često menjala u toku dana kad pogledate dan proveden u porođajnoj sali. Kada su tu sva dežurstva, dok još ne počne dežurstvo do dva, kada su tu svi, kada kreće vizita, kada su tu i studenti. Ja sam tada bila obučena u žuto, ja sam zaista htela da budem viđena i čitana od strane i zaposlenih, a i samih pacijentkinja kao neko ko nije lekar, znači da nemam, da mene doživljavaju kao osobu od te vrste autoriteta, već neko ko je tu da upravo to da opaža, da uči i zaista sam dosta naučila i od žena, a i od lekara i oni su me na taj način videli kao nekoga koja je tu da uči i stvarno se osjetila ta razlika od dva ili uveče kada ostane samo ta smena gde se smanji broj ljudi koji su tu u vizitama i onda ako nije velika gužva žena šeta, dobija mnogo a prosto to ne bi trebalo da bude tako, ali kao zaista bude ta preopterećenost koja je deo, ako ćemo da razumemo ono šireg sistema. Mi imamo 2014. godine imamo zabranu zapošljavanja u javnom sektoru. Imamo šta to znači? Znači da onog momenta kada neko ode u penziju, mi nemamo više osobu koja će da ga zameni kadrovski. Babice su tada kad sam radila istraživanje trebali da imaju 3 slobodna dana zbog nedostatka kadrova skraćeno im je na 2 slobodna dana. Znači to je prosto jedno ludilo. Njihova babice su neko ko je tako skrajno, sve pričamo lekar pacijenta, zapravo obe smo zaključile da su jako važne. Kako ti vidiš njihovu ulogu? Jesi pričala i s njima tokom istraživanja? Da. Najteže je bilo da biti babice, zato su prezatrpane poslom. I to je bila moja neka greška od tog nekog razmišljanja kad sam postavljala istraživanje. Mene je to interesovao taj odnos lekara, pacijentkinje. U smislu tog lekara iz privatne prakse, kako postaje taj odnos, kako se menja u državnoj praksi. Mislim, ne znam šta bi sad rekla na ove komentare naše nove ministarke o ukidanju upravo tog dodatnog rada. Samim ti će se ukinuti za neke žene kontinuitet nege, ali opet to kao... jeste problematično zato što to nije dostupno svima, a možemo o tome kasnije ako hoćeš. Ali sam totalno se zaboravila na babice i onda shvatiš da zapravo, i čak i kad ti imaš tu vezu u porodilištu, ako je u pitanju, znači ako nije u pitanju carski rez, ako je u pitanju porođaj, tako znam i fiziološki porođaj, namjerno kažem neprirodni porođaj zato što onog momenta kada ste bilo koja vrsta indukcije i bilo koja medicinska intervencija dogodi, to prestaje da bude prirodan porođaj. To su glavna podrška ženama zapravo sve i osobe koje pomažu pri rađanju deteta su upravo babice. Lekar eventualno ako se ga imali kao vezu će da bude tu i bit će tu za ne daj Bože. Što je sasvim u redu. I to sam zaista videla, babice su tu stalno, one ne dolaze samo u vizitama nego su uvek u porođajnoj sali, tu je uvek isto jedan lekar, ali one tu su češće, tako da njihova uloga je tu dosta značajna. Sa druge strane, njihova moć u našem zdravstvenom sistemu je apsolutno mala i negde ta njihova nemoć u tim nekim drugim sistemima, u tim nekim drugim hijerarhijama se preslikava posle u njihovoj, baš smo razmišljali kako da prevedem taj Bourdieu koristi koncept crude authority, to jest kao sirovog autoriteta, gde često iz neke nemoći mi dobijemo neku vrstu pokušavanje nadmoći nad onim koji su ispod vas. No. Tako da to su ti primjeri kada iz nemoći se čujemo podvikivanje, čujemo zaista neprimerene komentare prema ženama.
Ni neočin, ni neosvešćenosti, ja bih rekla. Znači, opet, kao ako je primarni predmet anatomija, toliko malo se zapravo posvećuje pažnja, a trebalo bi da bude upravo tom odnosu komunikacije sa, sa takozvani bedside manner, ili tako, da, komunikacije sa pacijentima. To verbalno nasilje, te komentari, podvikivanja, što ti kažeš, sve me podsjeća na neku vrstu kažnjavanja žene što je tu. Znaš, i što nešto nije uradila sad kako treba. I to me užasno nervira što non stop taj odnos kao kazne, non stop si kriva za nešto, iako si tamo u nekom svom najranjivijem trenutku u životu, a za nešto si kriva. I ti treba da trpiš. Da. I taj koncept trpnje mi je zaista onako veliko promišljanje kroz svega ovoga, da istrpeti. Čak i kad sam razgovarala sa ginekolozima tim koji rade u privatno pa rade u državnoj, kada komentarišu kako zapravo je najveći problem što oni dalje ne mogu da pišu upute i ne mogu da otvaraju porodijsko, prosto država ne prepoznaje njihovu ulogu u tom kontekstu. I onda jedan ispitanik mi je rekao, ali moje žene, moje pacijentke će sve to da istrpe. Oni će da istrpe i to kad im se dere na njih ginekolog u državnoj praksi, što ste vi došle, što niste to odradile kod svog privatnog ginekologa kad ste ga već izabrali, u kojem se učitavaju prosto te ono, drugi neke odnosi moći. I dođemo do toga da, na primjer, u školicama za trudnice, pored sjajnih stvari koje ih uče, takođe i uče upravo to, sjajno mi se rekla, kao vojska. Da, učite kako da spakuješ, ne znam da li si išla u školicu za trudnice. Jesam, da, išla sam. Jesu te učili kako da spakuješ kofer? E, nisu to. Ja sam pristala. Da, eto, kako ko, ali meni je bilo fenomenalno. Znači, i to konkretan redosled kako ti da olakšaš medicinskoj sestri koja kada dođeš, na kojim redosledom da spakuješ stvari, da što lakše i brže i efikasnije, brzo efikasno. Da, to disciplinovanje, znaš, to je striktna neka pravila. Kao u vojsci, prosto u tom nekom sistemu gde svi treba da se ponašamo uniformno. A porođaj je daleko od uniformnog i svako telo teče svaki porođaj je drugačiji. Tvoj prvi porođaj će biti drugačiji od tvog trećeg, četvrtog, ako ih i bude. Ako vidi iskustva, pošto istraživanja pokazuju da žene zbog lošeg iskustva sa prvim porođajem se zaista ozbiljno premišljaju, neki rešavaju da ne rađaju decu. Znači, taj neki disciplinovani sistem jeste to da ako ga ne slušaš, onda bivaš ili kažnjena ili žene koje ne prate, to jest ne ispoštuju taj režim, bivaju budu te loše žene, loše trudnice. Vi svi budete dobre ženice, dobre trudnice. Mi ćemo da vas naučimo kako da slušate babice, zato što će to vama da olakše. I mislim, zapravo, jeste tako, zato što je ta ideja toga da dođe da, u suštini, kao što si ti pokoriš više sistemu, proći ćeš brže kroz njega. Ali što nekad više ne možeš. Depersonalizuješ sebe, da. Jednostavno. Ali nekad ne možeš. A sa druge strane, zapravo, to je taj narativ, ali mi zapravo sve više i više vidimo tu neophodnost za personalizacijom i različite individualne strategije žena koje traže načine da bivaju viđene, da budu viđene u porodilištu, od veze klasične, do, spominjali smo u razgovoru, do tog nekog međuprepoznavanja da, kako se i same su lekarke, zdravstvene radnice, da to prvo kažu. Da si identifikuješ odmah da si neko koji je. Da, da, kao ja sam medijska radnica. To kao neke vrste zaštite u tom smislu i bivanje prepoznat kao svoj. Mm-hmm. Kao neko ko je deo pripadanja tog nekog, da kažemo, polusrodničkog, kvazisrodničkog odnosa i to imati svog lekara. I onda mi to je bilo to jedno jutro kada sam ušla u smenu i babice su govorili ko je čija pacijentkinja. Mislim, da se razumemo, kada biš uputna za kabinet ultrazvuka 3, ti si pacijentkinja kabineta ultrazvuka 3, nisi ničija drugo pacijentkinja.
Ali da postaneš nečija su te različite strategije. I to je ta pokušaj personalizacije. Dosta sam dugo promišljala o tome šta to zapravo znači. To je zaista ta individualna strategija pokušavanja da se osigura nešto što bi trebalo da bude zagarantovano. I podrazumevajući. Kontinuirana briga. Mm. I to razumevanje, znači ne samo što da ti nisi objekat, nego da si osoba i da te nekom pratio kroz ceo taj period. Mi zapravo imamo vrlo fragmentiran način pružanja zdravstvene zaštite trudnicama i porodiljama. Jel si ti sećaš sa koliko lekara i medicinskih sestara si se susrela od kad si saznala da si trudna do trećeg meseca? Da. A znaš kako se zovu? Ne znam, svi imena, da. Da, ne bih mogla uopšte, ako si jednog imena možda. I često žene zato odlaze, to je taj upliv tržišne ekonomije, jel te, koja se jedne strane omogućava lekarima da donekle imaju polupristojen na ovaj život, da ne spominjemo sagorevanja kada vi radite jednu smenu od 8, 12 sati, pa odete, radite još 8 ili 6, nije bitno u privatnoj praksi. Većina njih radi mnogo više od te dozvoljene norme od 30%. I ženama to je način da ih neko da čuje i prati. Dolazimo do toga da ne prati, čak ni nije im zagarantovano to da ih neko čuje, da ih prati, je samo ako si ti, dakle, imaš neki, da kažemo, CV, bilo kakav onu vrstu društvenog prepoznavanja. I ti onda dobiješ mogućnost da ćeš možda da prođeš okej. Okay. A kao šta ćemo ako si, ne znam, žena iz neke ranjive grupe, ako si Romkinja, ako si žena iz unutrašnjosti Srbije, moramo da napomenemo to da se porodilišta unutrašnjosti Srbije jako razlikuju od ovih praksi koje se u Beogradu koriste, a znamo i ovde kako je, tako da možda zamislimo samo šta se tamo sve dešava. Dakle, da su tvoje šanse da prođeš okej, maltene svedene na minimum, zato što si potpuno depersonalizovana. To je, ima dve vrste, kao dva polariteta. Pre malo, pre kasno, to jest pre malo intervencije pre kasno, ili pre više, pre brzo. Too little, too late, too much, too soon. Su ta tako dva modaliteta. Šta to znači? Znači da u jednom i drugom kraju se dešava ta nezaštićenost žena. Znači, ili, evo, stavim statistički podaci, negde preko 20% je vrlo mali broj, ali cifre zvanične su do 30% žene ima carski rez. Ali ta stopa među Romkinjama je 12%. Što nam zapravo govori o različitim vrstama intervencije koje se dešavaju, različitim klasama i kategorijama žena. Znači, gde je ta premnogo, prebrzo je vrsta da osiguravanje zaštite, to je potpuno prepuštanje tom tehnokratskom modelu rađanja, gde ti zaista svu kontrolu daješ zdravstvenoj ustanovi, do apsolutno prepuštanje samoj sebi i kasnim intervencijama, čak i u momentima kada bi trebalo da se reaguje. Mm-hmm. I često se to negde prelama, ne uvek, ali često se to prelama sa klasnim, etničkim i ruralnim, drugim identitetima žene. Prosto ta ideja da ćemo sve da prođemo jednako, pa makar se sve onako disciplinovano slušale kako da spakujemo kofer, realnost je da će naši različiti identiteti vrlo uticati na naše porođeno iskustvo, na način na koji će nas drugi gledati, pa čak i da sve ispoštuješ onako kako su ti rekli, nije zagarantovano da će ishode da bude, da si najposlušnija trudnica, ako negde se ti drugi identiteti ne preklapaju, ako ti nešto nisi razumela ili prosto ti nije rečeno na isti način, može da dovede do prekida komunikacije. Postoje neke određene te medicinske procedure koje su nekako posebno naglašene i njima se posebno priča kada je akušersko nasilje u pitanju. To su uglavnom, znači, epizotomija, indukcija, carski rezovi, kao i davanje epidurala, na primjer. Šta misliš, zašto su baš ove procedure punktovi gde se
najčešće, dakle, žene progovaraju najčešće o tim nekim vrstama nasilja koje su tu doživele i nepravdama i nisu bile tretirane kako su želeli i nije im rečeno uopšte šta se desilo nad njima. Zbog rutinizacije, mislim, da. Sama si rekla. Mm-hmm. Kao prosto, sve te intervencije koje se često se rutinski dešavaju bez nekog tog prosto, znači, kada govorimo o indukciji porođaja, to se ne bi trebalo dešavati zato što imamo 20 porođaja i treba da raščistimo salu, nego da se dešava zato što procenimo da, to jest lekari procene da prosto zarad zdravlja i ne stavljanje ni pacijentkinje ni deteta u rizik se indukuje porođaj. To se često upravo dešava iz ovih nemedicinskih razloga, znači upotreba medicinskih intervencija iz nemedicinskih razloga i rutinizacija istih, znači da se negde neke stvari ubrzaju, neki porođaji ubrzaju, su razlozi zašto se to dešava. Kada govorimo o epiduralu, to smo, mislim, pričale, jeste da ti si jaka sad već godinu dana, mislim, zaista koliko nam je kratko medijsko sećanje. Evo, ti si medijska radnica, možeš više da govoriš nego ja, ali koliko zaboravljamo o ženama koje su i ranije progovorile. I apsolutno je to negde, ako se ne udružimo i ako ne krenemo zajednički da promišljamo o svim ovim stvarima, da ako ne osnažimo i babice koje menjaju prakse. Konkretno kada govorimo o epiziotomiji, ja sam prisustvovala razgovorima glavne babice sa drugim babicama, kaže prosto ajde, obratite pažnju, nemojte uvek ići na epiziotomiju. I kada je ona u smeni, zaista sve to i poštovalo i babice su pomagale širile među su pomagale ženama da se porode bez potrebe epidurala. To uvek ta, mislim, to vaganje, benefite i rizika je ključno, ali može da se desi, samo zahteva to vreme kao da ti pustiš neke stvari da teku svojim tokom, i to jeste jedna stvar. A kada govorimo o epiduralu, još 2008. godine je osnovan bio blog Majka Hrabrost i kasnije udruženje Majka Hrabrost. Tu su, ja mislim, i prva ta neka svedočenja izašla. Posle su Centar za mame isto neko istraživanje radi, znači, koji Bebac, ja mislim, i oni su... Da. Znači, portali nevladine organizacije, žene, koristeći različite medijske kanale, su govorile, prekidale tu čutnju. I tada, eto, 2008. 9. 10. kada su rađena ta prva to čak nisu bila, ali ajde da kažem, ta prva medijski vidljiva istraživanja i izveštavanja o stanjima u našim porodilištima, od ishrane u porodilištima, od... Da, to je često bila tema, od svega ovoga što ćeš, verujem, kasnije još pričati, znači tog način na koji se komunicira sa pacijentkinjama ili ne komunicira zapravo sa pacijentkinjama, načina tretmana, do tog epidurala koji je tada bio deo, to jest RFZO pokriva određene prakse lečenja kao standardne. U tom momentu epidural nije bio na tom spisku. Stalno govorimo kao ono, spisak lekova. On se jedno vreme plaćao nešto, tako, da. Evo primjer, kada imamo kao spisak lekova koji se nalaze na toj listi koje pokriva RFZO, znači epidural nije bio na tom spisku, što znači da se on plaćao kao nestandardna praksa, koju si morala, kada bi otišla u porodilište, da zakažeš ranije, i taj novac je direktno ulazio u kasu tog porodilišta. Šta su oni kasnije radili sa tim novcima, da li su ga raspoređivali na dohotke svojih zaposlenih, da li su ga koristili za ulaganje u infrastrukturu, ne znam. U krajnjoj liniji to nije ni bitno. Omogućavalo je da se anesteziološkinja, čak i ako nisu u svojoj smeni, mogu da dođu, zato što jeste da dodatno se plaćala. I od
silnih podataka koji su izašli iz istraživanja, do toga da se ne znaju imena, da u periodu mi govorimo da tada nisu čak i postojale one pločice sa imenima. Bila sam u jednom porodilištu gde se vodila ta knjiga rođenih i koja porađa dete, bilo je doktor taj i taj, a kada je pitanje bila babica, stavilo se Ana. Mm. Mislim, kao zaista jedan paradoks. Mislim, to je interna knjiga, ali nema veze očitavati te odnose moći. Podaci su pokazivali to što sam sad navela. Znači, iz tog perioda je taj podatak da žene zbog lošeg tretmana u porodilištu se odlučuju da ne rađaju. Da osjećaju bol zato što su subjektivni osjećaj boli im je pojačan zajedno sa indukcijom. I to su kasnije još od istraživanja sociološkog instituta pokazala kako su uvrežene sa psihološkim, ličnim osjećajem bola. Sve te stvari negde, ima tih snimaka, i centar za mame, svi su sedeli sa ministrima i sve su nas klimali glavom, dobro su ih čuli, i od svega toga, od cele te diskusije o tretmanu, o lošoj ishrani, o nehumanim odnosima, šta se čulo? Epidural nije... se plaća. E, okej, okay, važi, epidural se neće plaćati, da. Od sutra, evo, dekret, što kaže jedna moja ispitanica, anestezijološkinja, lupio čovjek i ostao živ. Kao, okej, okay, više nije, i ti si zapravo, medijski je to pasio, super, sve će sada biti bolje, obezboljen porođaj, nema, mislim, opet, i dalje znači, to medicina. Znači, ja se nesečem toga, bilo je da se, tako se zapravo je bio PR epiduralo, da se nešto rešavalo time što, mislim, obezboljen kao da se porođaj, i besplatan je sad, i svima je sad dostupan, zar ne? E pa ne. Ne. Zato što sistemski stvari nisu rešene, stvari koje su zaista problematične su i dalje tu. Znači, mi imamo manjak kadrova, to smo pričali o zabranama koje su deo prosto šireg sistema tih kao mera štednje države. Mislim, kao što je bila mera štednje ukidanje i smanjenje penzije, tako je ovo bila jedna mera štednje koja je, i reperkusije toga mi vrlo smo osetili za vreme pandemije i tek ćemo da osjećamo. Čak i sad kad je ta zabrana ukinuta. Mi nemamo dovoljno anestezijologa. S druge strane, mi opet vraćamo se na to. Taj razlika između informisanja i zaista objašnjavanja nečega, često se ženama ni ne objašnjava šta je epidural. Koliko misliš da je osvešćenost lekara tu bitna? Koliko su oni edukovani i osvešćeni uopšte? Kako ko? I to je problem. I to je to tako dosta... Sve je prepušteno na individualnoj bazi. Zaista sam imala priliku da razgovaram sa izuzetno osvešćenim lekarima. Taj primjer što sam navodila za vođenje trudnoće, to nisam rekla ja, to je rekao jedan moj sagovornik, ginekolog. Kao, ja ne vodim trudnoću, kao, ja je pratim. Ali, često ostavit ću se... mi njegov broj. Sad radi isključivo u privatnoj praksi. Ali često, evo upravo, znači često se takvi disidentni primeri. Glasovi, primjeri negde ili se ne čuju adekvatno ili ostaje samo na toj ličnoj inicijativi. Imala sam priliku da i čas da razgovaram sa jednom devojkom, ženom koja je se toliko svojski trudila da uvrsti obuku za znakovni jezik u svom u porodilištu u kojem radi. I to je zaista sjajan iskorak bio. I ljudi jesu određene babice i zdravstveni radnici su se obučili da komuniciraju na znakovnom jeziku. To je taj primer aktivnog koraka, iskoraka istina. da se razumeju sa ženama. Ali eto, to sve ostaje na nekoj individualnoj bazi koja često opet dovodi do sagorevanja i dovodi do ili odustajanja ili apsolutnog iskakanja iz sistema državne, to jeste javnog zdravlja i prelazak u privatnu praksu gde opet, kao što rekao, dolazimo do toga da vam se vrlo selektuje broj pacijenta, vrsta žena i vrsta generalno pacijenata koji mogu da sebi da priušte da priušte human porođaj. To da, saista ne bi zapravo, trebalo. Dakle, ta privatna praksa
ne obezbeđuje nikakav luksuz i sad, ne znam, kavijer za doručak i, ne znam, sviranje filharmonije dok se porađaš, samo taj, dakle, samo humanizuje cijelu situaciju. Jo, tako? Ali ne, ali znaš koliko me to je sjajno, zato što to je uvijek taj komentar, ali dobro porodili što nam nisu hoteli. To kapitalističko čitanje, to je to tržišno čitanje usluga, kao zaista ne treba vam kavijer. Da, ima ga, ono, kao u nekim ono, porodilištima, u Americi često to, ono, kao možeš da imaš večeru za dvoje. Da, tamo se to otišlo je u... A to ono. Je taj, čekajte, ali onda mi zapravo sve vreme govorimo o, ne govorimo opet o pravima pacijentkinja, ne govorimo o osnaživanju, ne govorimo o aktivnom učešću pacijenata u sistemima odlučivanja o sobstvenom zdravlju, mi govorimo o klijentima. Ti kada kupiš nešto u prodavnici, pa nemaš zapravo aktivan razgovor sa ovaj kasirkom o tome koje su tvoje prava, to osnaženo, mislim, zaista pravim jako glup primjer, ali to je to, ono, kao zaista ta druga krajnost gde pacijentkinja postaje klijentkinja i gde to prestaje da bude tvoje ljudsko pravo na dostojanstven porođaj, nego postaje ta usluga. Kao konzumerist. Tako je, da. Je isto problematično. Ali opet, sa druge strane, to učitavanje, kao vi hoćete da to bude kao u hotelu. Ne, sve što treba jeste dostojanstvo. Ima primjera porodilišta, manjih porodilišta, koje nemaju... Pa ništa od ovih, da kažemo, hotelskih usluga, da znači sobe su više krevetne, ne znam, raspada se, zidovi nisu krečeni, infrastrukture u lošem stanju, ali odnosi su humaniji. Zaista je nekad dovoljan taj, to sam primetila kasnije u razgovorima sa ženama, čiji porođaj sam ja prisustvovala. Njihovi partneri nisu prisustvovali njihovom porođaju. Ja sam prisustvovala njihovom porođaju. Jer u većini porodilišta prisustvo partnera ili ne može uopšte. Da. I ne može volim taj, zanimljiv je taj razgovor o privatnosti. Ne može zato što se tako remeti privatnost drugih pacijentkinja, stoji. Ali mislim, generalno, kada govorimo o tome kako se neke stvari saopštavaju ženama, o njihovoj privatnosti se ne vodi reč. Kada govorimo o tome na koji način se rade pregledi, o njihovoj privatnosti se pa ne vodi reč. Pa to se baš krši, ta privatnost o kojima oni pričaju. A to je onda ta pretpostavka kada lekari nisu neki tamo čovek, nego su oni deo institucije i samim tim kao to je okej, valjda. Mislim, zaista je neki, da kažemo, dupli standard u tom pitanju. Svakako mislim da treba da se reguliše da li kroz neke paravane, da li kroz promišljanje, da li kroz, apsolutno država treba da nam obezbedi mnogo više porodilišta nego što imamo i mnogo više malih porodilišta da bi se rasteretili tercijalne ustanove. Tercijalne ustanove nisu namenjene za primanje to jest, namenjene su za visokorizične trudnoće. Ne treba svima lekar specijalista. Nekad je zaista dovoljna babica, a da budete blizu za, ne daj Bože, za tako nešto. Znači, ta neka veza između tercijalne ustanove i sekundarne ustanove. Znači, to su sve stvari koje su strukturalne i sistemske za promišljanje. Ali je to, ima porodilišta koje su mala, gde su zapravo bebac radio više tih istraživanja, da su žene mnogo zadovoljnije svojim porođajem, iako nemaju ništa od ovih navedenih. Šta si zaključila dok si razgovarala s tim pacijentkinjama? Šta je nešto to što njima najviše treba u tim trenucima, a da im je nedostajalo? Pa da budem iskreno, to nije bila fokus mog istraživanja u tom, znači nisam postavila takvo pitanje, tako da ono, ne mogu da ti dam odgovor konkretan. Znam da im je značilo to moje prisustvo nekad, sam izigravala klovna u porodilištu, da ti neko skrene misli. Zaista, koliko su nekad, koliko god sam sad rekla neke stvari o tim školicama za trudnice, to je njihove ulozi u tom disciplinovanju žena, sa druge strane, to su bila mesta solidarnosti za mnogi žene. Uspela sam da ispratim primjer dve žene koje su zajedno pohađale sa školicu trudnice i ispostavile su se porađale isti dan. One su jedna druga bila podrška. I to je taj pristup holističkom modelu rađanja koji
podrazumeva i podršku osobe od poverenja zajedno s vama. Ali to je samo jedan aspekt tog šireg sistema, ovaj, gde ovaj, komunikacija, objašnjavanje svih vrsta intervencija koje se dešavaju, proces, dozvoljno, ono, aktivno učešće u odlučivanju o svim intervencijama koje se dešavaju, od indukcije bušenja vodenjaka, kako se to ovako laički kaže, do misliš svih... da je stvarno toliko vremena i da li je potrebna tolika transformacija svega da žena samo malo dobije svoj glas? Ja iskreno mislim da, da ne. Da. Mislim, za te pomake ka boljem, da ne. Da zaista ono, treba samo da ne samo, ne, jako, šta me je strah? Strah me kada kažemo, e pa ne, jako je lako, možemo to da rešimo i onda se opet desi to, lupi čovjek i ostaje živ. Promenemo da, nešto, kažemo evo, dovešćemo, obezbedit ćemo besplatno prisustvo partnera, u nekim momentima na kraju to ispade očeva. Mislim, zaista to ne rešava problem. Opet ga vraća na to pitanje tržišnog modela, kako je nešto besplatno, eto, onda je navodno dostupno, a u stvari nije. Ovaj, i opet se iščitava kroz taj neki ono, analizu troška i benefita, a ne kroz analizu toga šta je nekome zaista neophodno. Mislim, neke žene ne žele da imaju ovaj partnera na porođaju, ali žele da budu pitane i žele da budu obaveštene. Neko neće hteti da, neko će imati tu potpuno poverenje u lekara, pa dobro, vi radite, radite šta god treba. Nemoj da mi pričaš radi, ali bitno je da ona to, izbor da ima tačno, neki. Da. Tačno, znači ta vrsta osnaživanja je nešto što je to samo, ali da li se to samo lako događa, pa mislim da treba da nastavimo da ustupamo na više frontova što se toga tiče. Mislim da žene treba da apsolutno pregovaraju o lošem tretmanu koje su ovdje doživljavali u porodilištima. Treba naravno tužilaštvo, pravosuđe da radi svoj posao, da procesuira one zaista ono, prekršaje ljudskih prava i naših prava kao kroz različite zakone koje već postoje u sistemu. Treba sa druge strane mi da zagovaramo zajedno sa civilnim sektorom da se menjaju zakoni, da se menjaju protokoli, da se mi koji se bavimo ovim istraživanjima, znaš, ja sam se vratila iz Amerike sa jednom mišlju da kao da ako ja samo budem objavila ovo negde u nekom naučnom časopisu ili budem to pričala svojim studentima tada u Americi, koji je benefit toga, kako će to promenu dovesti, makar i malo, za sve te žene sa koje su sa mnom podelile, ne samo žene u smislu trudnice i porodilje, nego i ti lekari i babice sa kojima sam provodila vreme, koje su meni govorili o njihovim iskustvima, želela sam da se to negde vrati. Zapravo mislim da treba svi zajedno i udruženo da radimo, da zagovaramo kod države da se sistemski stvari neke menjaju, da podržimo upravo ove primere što sam navela, ove lekara koji žele sami da menjaju stvari unutar sistema, a ne da ih negde da, i možda za početak da takvih primera bude više, eto, ne znam, možda je to kao neki prvi korak, ali slažem se s tobom, mora na više nivoa da se deluje. Mislim, između ostalog, zato sam te i pozvala danas ovde, jer stvarno neko naučna istraživanja stvarno smatra nečim što ostaje na papiru ili u nekoj zaključenoj fioci ili biblioteci, a mislim da iz njih stvarno možemo, mislim, evo, tvoje istraživanja su primjer da iščitamo toliko toga i da naučimo i da prenesemo u praksu i da unapredimo neke stvari, što se nadam da ćemo učiniti. Ti si, još jedno istraživanje za koje sam htela, želim da ga ne zaboravimo, bavila si se uvođenjem baby friendly modela u naša porodilišta. Šta si tu istraživala i kako je tvoje mišljenje o tome, pošto ja, na primjer, i dalje ne znam svoje finalno mišljenje o tome. A to ti je to, opet je to neko usko čitanje šta je baby friendly. Da, pod baby friendly od tih 10 koraka i preporuka se filtriralo i kanalisalo u taj jednu preporuku, to je taj rooming in, to je taj 24-časovni boravak bebe sa mamom.
Jeste, apsolutno je to jedna od, od aspekata baby friendly, ali nije jedina. I od, baby friendly jedan put postaje to. Baby friendly, postoje baby friendly odeljenja u, u porodilištu, što znači da sve ostale, nije cijela bolnica baby friendly, nego eto, jedno, taj hodnik je baby friendly i tih četiri sobe, te četiri sobe su baby friendly. To je vrlo zanimljivo i na jezičkom smislu, stvarno, da kao ta jedna soba baby friendly, ovo je sve ostalo baby unfriendly. Zapravo, hajde da govorimo o tome, i tu centar za mame i divne žene koje rade u njemu, govore kao hajde da govorimo o tome da, da nam porodilišta budu prijatelji majka i prijatelji beba. I da, da to biti prijatelj beba znači ceo set stvari koje se dešavaju, ne samo prostorija. To je to. Znači, kao da bismo sistemski menjali stvari, nije dovoljno samo da epidural bude deo... Da. Isto tako nije dovoljno 24 nije dovoljno sata. Da, da, da bude dete tu. Znači, to je neko... usko gledanje je problematično, a i stvarno to je, meni je bilo zanimljivo zato što konkretno te 2017 većina naših porodilišta je izgubilo i bilo je u procesu relicenciranja za, za ovaj SZO, Svetske zdravstvene organizacije, licencu da su baby friendly porodilišta, to, to mora da se licencira i obnova, to je opet podrška dojenju, koja je negde opet ode u neku krajnost. Bilo je primjera da se ženama uopšte nije davalo dohranu čak i kada su one tražile, jer eto, mi smo sada baby friendly i mi zagovaramo dojenje. Pa i opet se ženi na glas odlučivanje tu isključio. Sa druge strane, imamo i te momente gde se deca dohranjuju bez bez saglasnosti i bez znanja majke. Da. Meni se dešavalo samo da su mi doneli to musa. Niko ništa, samo vidim kao, znaš, ma nismo je davali ona, musava ono, od ohrane i ne znam nija čega. Mislim, pa okej, okay, samo to me obavesti, samo mi kaži, zašto, kako. Sve si sad rekao. Mislim, informacija je sve. I mislim da stvarno nije toliko teško pružiti informaciju jednostavno. Pa vam da li, može to da bude i u pismenoj formi? Da. To postoje različite primjeri dobre prakse koje omogućavaju da se to rešava i na tome možemo da radimo svi zajedno. Da čujemo lekare, šta bi vam značilo da vi, uzimajući obzir i vaš pun previše rada i potplaćenu poziciju, šta bi vama olakšalo, a da u isto vreme zapravo omogući dostojanstven porođaj. Koje su to promene u protokolima kojima? Hajde da revidiramo protokole. To ne mogu da radim ja, a mogu da radim zajedno sa njima. Mislim, to možemo da radimo svi negde u razgovoru. Šta je da, nešto što bismo mogli? Doprinac. Hajde da razgovaramo. Mislim da je to negde ključno. I da zajedno svi vršimo pritisak na donosioca odluka da se te stvari implementiraju. I da se stvari menjaju na bolje. Da umjesto uložimo u stadion, hajde da uložimo u porodilište. Da, tačka. Volila bi da završimo razgovor, ali imam još stvari da te pitam, ali ovo je bila odlična poenta. S obzirom da si provela vreme u inostranstvu, meni je bilo zanimljivo, to sam ti rekla kad sam iščitavala i gledala nešto što se dešava s tim, sa ovom vrstom nasilja u svetu, inače, i nisam nešto uspela da nađem puno podataka. Da li je prisutno i u ostatku Evrope, u Americi, kakva je situacija sa, da li je ovakva vrsta nasilja prepoznata uopšte, da li se o njoj govori ili smo mi sad nešto tu najgori? Ja mislim da je stvar u tome kako se neke stvari imenuju. Konkretno, termin kušanskog nasilja je pravni termin koji verujem da će svakako objasniti i druge sagovornice koje su mnogo pozvanije, ja nisam pravnica, da pričam iz tog aspekta. Tako da, zaista je pitanje kako ko govori o nečemu, koliko je jezik značajan. Znači, ako ne koristite, to je pravna terminologija koja je prvo, po mojim saznanjima, negde kodifikovana u zakonima u Južnoj Americi i onda počela da se u Francuskoj, na primjer, ima dosta razgovora o akušerskom nasilju kao pravnom terminu i kao kršenju zakona. Ali sa druge strane, opet taj termin što sam koristila sada, tehnokratski model rađanja, nehumanizovan, postoji u našim svim strategijama o zaštiti trudnice i porodilje, govorimo o humanom i nehumanom tretmanu. Znači, to su isto termini koji su značajni za razumevanje ovih pojmova i daleko, mislim, neke stvari jesu, ja mislim, specifične za kontekst u kojem se mi nalazimo. Konkretno, smatram da je to taj
bezlični institucionalni pristup lečenju i zdravstvu u načelu, koje je negde ovako, da kažemo, ta neka socijalistička, postsocijalistička odlika tehnokratskog modela rađanja. Tehnokratski model rađanja primećujemo i u Nemačkoj, i u Švajcarskoj, i u Americi. Moram da kažem to. Evo primjer, ja sam bio je Uskrs te godine kad sam radila istraživanje u porodilištu i bili smo u porodilištu, bio je to jedan od tih lagadnijih dana. I žena se porodila u kupatilom, to jest u toj sali za klistiranje. I ajde da govorimo o intervencijama opet. I meni je bilo kao, pa kako, prosto meni je bilo šok. Ja pitam babicu kao, pa šta sad, kako sad, kako u ovim situacijama. Zanimalo me kako će oni to da zavedu. Mm-hmm. Ja, znaš, kao, da li se to negde piše? Kao, nije se porodila na tom krevetu gde bi trebalo da se porodi, jel te? Govorili smo o tom režimu. I ona je zaista lako me najlepo prokomentarisala, pa je se porodila u porodilištu? Je li ovo porodilište? Je li tamo porodilište? Ona se porodila u porodilištu. Tačka. I to ja pričam, vraćam se nazad i sređujem beleške sa terena i pričam sa koleginicom u Americi, koja je isto medicinska antropološkinja. Ona je radila fenomenalno istraživanje sa tradicionalnim babicama u Ekvadoru. Mm-hmm. Možemo, ako stignemo, da pričamo o tome. I ona kaže, pa dobro, pa makar nisu te ženi naplatili čaršav. I ja sam stala kao, šta? Molim? Kao, pa da, mislim, kao ovde bi se svaka ta usluga taksativno naplatila i ako nemaš zdravstveno osiguranje, bome porođaj te košta ozbiljno. Eto, to je isto jedno razumevanje. Jedan ima problema. Problema, da. Zaista nekome, šta to znači? Šta, ako nemaš dovoljne para, kako izgleda tvoj porođaj? Kako izgleda, imam koleginicu u Americi koja sada završava doktorat o tretmanu trudnica u zatvorima. Temi koja je apsolutno ništa ne znam u Srbiji. Mislim, to je, da, ovde, pa inače ovde zatvorenice i ženski zatvori su potpuno ono, stigmatizovani, a kamoli trudnoće u zatvoru. Da. Tako da, verujem da je, da. Sad me zanimaju babice u Ekvadoru. E, babice, tradicionalne kičua babice u Ekvadoru je sjajno. To su, na primjer, te analize kada se... Ekvador je krenuo sa inkorporacijom takozvanog multikulturalnog modela u zdravstvo celokupno, znači da se negde reši, pokuša da se reši ta istorija kolonijalizma u Ekvadoru, tako što će negde pokušati da inkorporiraju i tradicionalne modele u ovom kontekstu rađenja, ali generalno tradicionalne modele lečenja u svoj zdravstveni sistem. To kada ovako pričam, to sve zvuči sjajno, zato što ideja toga jeste da to su zapravo porođaji sedeći, čučeći, gde ta tradicionalna babica daje određene biljne lekove i prosto taj neki model koji je postojao u toj zajednici mnogo pre dolaska kolonizatora. Sve to super i sve to biva uključeno u sistem i otvaraju se i bolnice u tim mestima ili babice te bivaju prepoznate da mogu da uđu u državna porodilišta, ta klasična zapadnog tipa, ali, ali na primjer one nemaju pravo odlučivanja odgovornosti kada uđu u ta velika porodilišta. Mm-hmm. I dalje žene češće biraju da se porađaju u kućama i da se porađaju u tim ne biomedicinskim prostorima i čak i nekad se dešavaju pitanja odgovornosti između ginekologa i tih babica, ali eto, u suštini i dalje ima nekog iskoraka u smislu da se prepoznaje značaj tog multikulturalnog pristupa u samom načinu porađanja. Ono, tako u Srbiji su se dule pojavile u poslednje vreme. To sam primetila da, mada ja ne znam niko ko je imao kao svoju dulu, ali sam primetila da imaju čak i neke svoje radionice, predavanja i ne znam šta misliš, da li si istraživala sa njihovu ulogu nisam, i kako ti se to čini. Da. Nisam se ni bavila ni dulom, nisam se bavila ni kućnim porođajem. To je obično to pitanje koje dobijem, prosto zato što su, kao što sam rekla u početku, mene su interesovali institucije i način ljudi u institucijama i razmišljanje ljudi o institucijama.
Tako da, se da. I motivišem te da si dalje baviš pre svega time, mislim da je to stvarno trenutno najvažnije. To je ta, mogu da budu dule, mogu da budu deo tog holističkog modela rađanja. To jeste zato što ta vrsta podrške, emotivne podrške žene koje će da, i mogu da budu deo tima koje će da olakšava zaposlenima, znači da preuzmu one taj teret na sebe, tu brigu. Da, kao medijator. Mislim, nužno medijator. Znači da one preuzmu tu emotivnu, psihološku brigu u rađanju, da. Ako mi smo već... šta me je strah? Tu strah me da opet dovodimo do toga da je to biva luksuz za određene žene, koje neko može sebi da priušti dulu, neko ne može. Da to opet stvara te neke razlike. Zaboravila što? Sam da se to plaća. Opet. Kapitalizam, patrijarhat i heteronormativni okviri su moralne vrednosti u kojima se celo naše društvo učitava, uključujući i medicinu. Tako da kao ne možemo to da izbjegnemo. Ne znači nužno, znači kao ako živim u tom okviru, hajde da delamo u isto. Mislim da znam da neke dule su postporođene dule i pretporođene dule koje upravo rade na ovom vrsti osnaživanja žena i pripremanja ih da uđu u porodilišta takva kakva jesu, to radi neki ginekolozi, radi neke babice koje radi čak i u državnim školicama za trudnice, ali nije standardizovano. Ja imam zaista taj tržišni model krajnje problematičan kada mi imamo različite školice, privatne školice za trudnice koje prosto njihov rad ni na koji način nije standardizovan, neke jesu, neke nisu, školice koje su državne, jako mali procenat žena zapravo može da ih pohađa, jer se često dešavaju u smenama kada većina nas radi, većina žena radi, prosto ne uzima se u obzir da ne mogu baš sve trudnice da uzmu trudničko, ne mogu baš da dolaze u 12 na te školice, da ne pominjem da su očevi apsolutno isključeni iz istih školica, imaju pravo na taj jedan čas. Jedno predavanje ima. Kada ženama nije dozvoljeno da dođu. Tad ne mogu mame, nego da. Samo tad. Da. Znači, onda nas ne čudi zašto jako mali broj očeva uzima odsustvo radi nege deteta. Iako bih mogli da preuzmu makar 2-3 meseca da budu sa svojom decom. I što opet dovodi do te tog stava da su žene te koje bi trebalo primarno da se bave brigom o deci i svega onoga što smo opet došli na sam početak razgovora o skrajnutosti reproduktivnih politika razumevanja, znači reprodukcije žena, potlačivanje žena u svim aspektima patrijarha. Koji zapravo na isti način šteti muškarcima. Ja sam imala jednu sagovnicu koja nisam razmišljala na taj način, rekla, ali za to je uskraćivanje ljudskih prava i tih očeva kada im nije dato prisustvo na porođaju. Kada nisu to i njima je nešto uskraćeno. Ali mi uopšte ne bavimo edukacijom očeva, da i to je deo i oni su tu. Mogu da budu bitni, mogu da budu ne samo podrška ženi, nego bitno i za njih, za njihovo postajanje ocem. Kao postaješ otac tako što slaviš u kafani i cepaju ti majicu. I čekaš onda. Da. I ta. I onda kad dođe beba kući, kreneš na posao. Da, zato što ti nije dozvoljeno da ostaneš koliko mislim sada, 5 dana? 3 do 5, nisam sigurna, da. Ali eto, imamo zakonsku proceduru koja to jest zakonski pozitivne propise koje omogućavaju da otac ostane, moj suprug je bio 8 meseci sa nama i stvarno je to bilo jedno iskustvo za nas kao porodicu, dosta, znači, što opet ne mora da bude za sve, mislim, to pitanje izbora je dosta ključno. Eto, ne znam šta bih rekla. Da, za kraj bih voljela, stalno smo spominjale te nivoe sve na kojima treba da se dela. Ja sam ovaj serijal sad zamislila da pričat ću, ti si prva koja je otvorila i negde smo mapirale neke probleme i pričale iz antropološkog ugla. Ali s ostalim sagovornicima ću pričati, dakle, i iz pravnog aspekta i
iz aspekta, pričat ću i sa psihološkinjom, ali mene zanima sad šta ti misliš, na kom nivoim, na kojim sve nivoima treba se deli, koji su ti neki prvi koraci koji bi trebalo da se pretu? Svim. udruženo, zajedno, solidarno, ali stvarno. Jako me strah da to, isto kao kada kažemo kao, ok, stvari su sistemske, treba sistemski da se rešavaju i često taj sistem biva... Ne znaš šta podrazumeva zapravo to sve sistemski. Da, biva korišćen kao izgovor da se ne uradi ništa. Mislim, i to jeste problem. Znači, treba da se vrši pritisak. Treba da se radi zajedno. Treba da radimo, da 55-oro je primarno budžet, 54-oro nas je prijavilo. Znači, treba da nas je više koji želimo da se bavimo istraživanjima i da i zapravo imamo i naučne alatke, naučne metode kao alatke koje će da nam omoguće da neke stvari promišljamo kroz širu vizuru. Ono što je meni otvorilo oči u mom istraživanju bilo kad sam proširila tu skalu istraživanja. Kada se nisam fokusirala samo na porodilište, jer ako gledaš, evo taj primjer, ako gledamo samo usko te interakcije u porodilištu, ja zaista tu mogu samo da iščitavam klasične veze. Zato što u tom momentu ja nemam prethodno znanje o 9 meseci vođenja trudnoće, praćenja trudnoće u privatnoj praksi, gde su se uspostavili ti personalni odnosi između pacijentkinje i njenog na taj način izabranog lekara. I onda sam mogla vrlo, vrlo lako, kao što su i prethodne istraživanje da pokažu, koliko je bilo, 40, preko oko 40% žena ima vezu u porodilištu. Tražilo je vezu u porodilištu. Ali podatak iza toga je da 60% tih koje su rekle da imaju vezu su zapravo vodile trudnoću privatno. Znači, kada smo se negde odaljili pogledali širu sliku. Kako bi to rekao, kao proširili kadar, vidimo neke druge mehanizme koji takođe delaju. I tu može da bude uloga, na primer, različitih interdisciplinarnih timova istraživača, istraživačica, zajedno sa zdravstvenim radnicima. Hajde da oni najbolje mogu da vam kažu koji su to protokoli, koji škripe. Žene treba pitati. I treba da se oglašava i da se osnaže, da kažu i o pozitivnim i o negativnim iskustvima. I da se to negde sistematično razume. To je taj razumevanje kako protokoli, kako stvari koje se negde implementiraju od ozgo, bivaju razumevane od ozdo. Uloga definitivno pravnika i pravnica da se neke stvari prolaze. Pa sve znamo kako to funkcioniše naše tužilaštvo i naši sudovi, koliko je to spor proces, koliko je nemoguće naći veštake. Sve su to veliki problemi sa kojima imamo prakse iz regiona roda se s time već bori koliko godina. Kao da uopšte nije nešto od juče. Zajednički, udruženo, Sa mali pomaci čine veliku stvar. Tako da to je negde krajnji cilj, da razmišljamo o tome da razmišljamo o tome kako da dođemo do dostojanstvenog porođaja, do tog to je humanog možda porođaja. Zapravo, da, pravi izraz i ono što možda najviše i treba da koristimo kada pričamo o ovome, a to je to, dakle, to osnovno dostojanstvo i to pravo na dostojanstven porođaj. Da li bi za kraj samo, pošto ja stalno pričam o ovome kao nekom gorućem problemu i ja ga vidim jako, da li misliš da jeste. Jedan od... Da. Jeste. Ali to govori opet o vrednostima u našem društvu. Znači da pitanja koja su vezana, takozvana ženska pitanja, su manje vredna. I čak i kada im se, kada se naši donosioci odluka obraćaju na ta pitanja, opet se negde stavlja neka novčana kategorija na sve to. Sve ove politike, populacione politike, sve su negde vezane za neka financijska davanja, a zapravo jako malo se govori o načinu na koji se mi ophodimo prema ženama. Prema kojim se ophodimo prema njima kao radnicama, preduzetnicama. Uopšte, to je isto stvarno jedan moment diskriminacije. Posebno pitanje. Znači, kao pacijentkinjama,
kao pratiocima dece kada uđu u zdravstvene institucije. Znači, ajde samo da se govorimo o zdravstvu. Znači, kao pacijentkinjama, kao radnicama, i veći procenat, to čak imam podatak još iz Jugoslavije, znači najveći procenat zaposlenih u zdravstvu su žene, a opet na najvišim kategorijama, na najboljim plaćenim pozicijama se nalaze muškarci. Taj rodni disbalans je tu. Da ne spominjem i feminizaciju posla. Mislim, prosto to je ta nevidljivost koja je vezana za zapravo potičinjen položaj žena u našem društvu, tačka. Tačka, mislim da je vreme. Mislim da je okej. Okay. Možemo da se vratimo, ja mislim da je dalje ono kao, ajde da ne pravimo stadije, nego da pravimo porodilišta, je negde možda poruka koju bi ja prva prenala našim donosiocima odluka. I ta kontinuirana edukacija i senzibilizacija zdravstvenih radnika i radnica da razumeju da je porođaj upravo to. Poseban stanje, to treba da bude divan moment i da negde i njima bude lepo. Ja sam, kad sam radila teren, mogla sam da radim teren i u onkološkim ustanovama, pošto me interesuju institucije, ali ja sam htela da budem na mestima gde se dešavaju na svakodnevnom nivou jako lepe stvari. Moje iskustvo iz porodilišta u većem delu je bilo jako lepo. Su to divni momenti da ti prisustvuješ kada neko postaje majka, kada neko rađa se novi život. I često, i zaista tu ima mnogo empatije. Mislim, nismo pričali o tome. Ali ja sam prisustvovala vrlo empatičnim momentima rada sa... Pogotovo u situacijama kada dva i dva ne budu četiri, kada nešto krene po zlu. I zaista i sa osjećanja od babica, lekara, spremačica, drugih žena... divnih momenata solidarnosti. Znači, kao, više ne dele sobom na patologiji trudnoće i kao, ej, meni više ne treba ova voda, hoćeš ti da je uzmeš. I ti neki momenti, to treba, eto, ajde. Hajde da više govorimo. Da se uhvatimo za te primere i da ih sledimo što više. Tako je, da. Hajde da podržimo lekare koji žele da prave promjene u svojim malim, na svom radnom mestu. Eto, da, slažem se sa tobom. Hvala ti što si danas pričala na ovu bitnu temu i što si nam dala neke uvide koje možda nismo sami kao spoznali, a ti si ipak na naučni rad. Ja pozivam sve koji slušaju ovaj podcast, možemo da ostavimo i linkove ko bude hteo, neka nam se obrati za tvoje istraživanje ako želi detaljnije informacije. U sledećoj epizodi bavit ćemo se nekim drugim aspektom ovog problema i njegovog rešavanja. Subscribeujte se na kanal i pratite ovaj serijal do kraja. Dakle, ovo je prva epizoda, imaćemo još tri epizode posvećene dostojanstvenom porođaju.